besan reče, uzet ću sad ovo veče, da u miru odlučim. Da li da vas prvo mučim? Da li da vas pobijem sam ili da sva profesionalcu dam? Da li da u svemu obavesti majku? Nakon što i ja okinem snajku ili da sa svim otkačim, pa da i nju potkačim, jer još nije bilo kućnog pozorišta u kojim ona nije imala ništa. Ti se dobro pazi na oči mi ne izlazi, a ono đubre od brata mora početi da shvata. Da je smrljiv tvor koji krši dogovor, rekli smo da razmenjujemo sekretarice, ali ne i bračne drugarice. Da je smrljiv tvor koji krši dogovor, rekli smo da razmenjujemo sekretarice, ali ne i bračne drugarice.